Hvala, Vladana. 10. jula navršilo se 93 godine od rođenja Pavla Vujisića. Istoga dana rođeni su i Nikola Tesla, ali i slikar Pisaro i francuski verski reformator Jean Calvin. U ovoj nedelji se slavi, to jest ovo je nedelja Pavla Vujisića u udruženju Aldigat. Viktor Lazić, ovoga jutra naš gost. Viktor, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Cela istorija Pavla Vujisića i sve ono što znamo o toj velikoj našoj legendi je vrlo zanimljiva, specifična i način na koji on nije želeo da se govori o nekim stvarima do dan danas je ispoštovana. I na taj način ste vi obeležili upravo... Pa donekle je ispoštovana. Da on zna da ja ovdje gostujem, verovatno bi me izbacio kroz prozor. Ili će vam se možda javljati u snu kako je zapretio za nije, nekima. Nije, nemoguće. Ja sam ga jedan put i sanjao. Tako da je li bio dobar ili... Pa bio je dobar. Dobro je, nije mnogo kudio. Dobar odnos, nije problem. Mi uvek kada govorimo naravno njemu, to je sa osmehom, sa divljenjem i oduševljenjem, sve što je on napravio za života i zaista jedna velika legenda, od njemu treba da se govori. A kako je moguće da tako jedna velika osoba nije želela da se o tome govori? I upravo to što ste rekli sad, da zna da se ide ovdje. Zato što je bilo dosta svega i bilo mu je dosta da ga ljudi gnjave i novinari i svi živi. Želeo je čovjek mir i... Ali nakon njegove smrti, njegova... Vrlo ga razumem, da. Razumeš, dobro. Nakon njegove smrti, njegov testament je prosto nemoguće nešto o čemu... Nemoguće je nešto ne pričati o tome, oduševljavati se i verovati kako sve velike osobe, velike zvezde zapravo su bile vrlo skromne i nisu želele da budu u prvom planu i da nisu želele da sijaju punim sjajem, da bodu oči svakom, iako danas se veruje... Oni su želeli da sijaju na drugi način, da budu, da imaju svoj mir i da sijaju za sebe i svoju porodicu, a ne da ih svako sa strane, da kažem, maltretira. Da, njegov testament se inače nalazi kod nas u udruženju Aldigat. Mi smo otvorili muzej srpske književnosti, muzej knjige i putovanja i njegov legat i njegove supruge Mirjane se nalazi kod nas. Inače, u sklopu legata nalazi se i njihov stan u kome još uvijek živi njegova supruga, koji mi planiramo jednog dana da pretvorimo u mali muzej. Inače, što se tiče testamenta, čiji original možete da vidite kod nas u muzeju. Vi još uvijek niste, ne znam ste li dolazili. Ne, nisam, ali moram hoću obavezno, pogotovo što smo imali priliku da čitamo o tom testamentu, onako što nam mediji pišu i videli smo fotografije, ali ja to, vi, znači imate... Pa testament kaže da mu šestorica popova dođu na sahranu da pevaju sve što im treba da pevaju, ali u sebi tako da ih on ne čuje. Ali priznaćete da je vrlo u njegovom stijelu. Pa jeste, da. I zahteva da mu nijedan komunist, onda je još podvukao reč komunist, ni govora, ali niti jedne riječi ne progovori, jer bo će se on u grobu prevrnuti, ne samo prevrnuti, već iz groba ustati da ga vječno mori i ne samo njega, nego koliko god ih ima na svijetu, pa onda kreće da psuje, ajte da sad to ne citiram do kraja. Jasno, da znamo si već taj deo. I kaže, pred smrt kad tad, je li tako? Pošto nije mreti što bih inače sve ovo pisao. Da. Original rukopisa nekoliko strana. Inače, taj testament je cenzurisan. Umjesto reči komunist, braća komunisti promenili, stavili da je reč niko, da mu niko ne drži govor i tako dalje. Tako da ispalo da on čovjek nije... Ali od originala ne može se pobeći. Da, ali decenijama se prenosila ta lažna verzija. Ispalo je da on nije voleo ljude, a ne komuniste. On je inače bio učesnik na... Sremskom frontu. Očigledno nije bio oduševljen svojom borbom. Inače, i oca su mu maltretirali komunisti, tako da je on imao lično. Ali on je bio vrlo zanimljiv ličnost. On je bio, ja mislim, jedini čovjek kome su tolerisali. I Tito, pošto i Tito i Jovanka su ga obožavali, Tito je strašno želeo da ga upozna, pa je to odbijao. Na koji način ste vi, na koji način ste obeležili, da kažemo, ovu godišnjicu i da kažemo negdje i van medija, van kamera, u bilo kom smislu, ali sve ono što je tradicionalno i propratno, uradili ste? Pa prvo, na Adi Medici, njegova supruga im je pripremila čitav niz jela koje je on voleo i onda smo mi došli da se poslužimo među prijateljima. Zatim smo organizovali u samom Aldigatu, u našim prostorijama, nekoliko aktivnosti, malo čitanje njegove poezije. Odgledali smo nekoliko njegovih filmova, ali smo mi želi da barem ove godine to malo prođe skromnije, upravo poštujući tu njegovu, da kažem, želju da bude povučen malo iz javnosti. Pa pošto ne može baš potpuno, onda ajmo barem
delimično da to uradimo. Šta je to bilo što dan danas se obeležava? Vi ste, naravno, imate najbolju informaciju od njegove supruge. Šta je to bilo što je on najviše voleo i na koji način je voleo da živi, šta je voleo da jede? Pa sada biste da vam ja odajem njegove tajne. Pa zaista da krenem da me progoni svaku noć. Nemojte, molim vas, neka... To ćete da ostavite. Ostavit ćemo to. Ali čini mi se da smo negde mogli da pročitamo... Aha, kaže musakal, patlidžana, jagnjića, kapama, pita, sakajsija. Sve znaju, znaju bolje nego i on sam. Tako da je sve to već, da kažem, javno dostupno. Da. Ali ja bih hteo da napomenem, pošto puno ljudi dolazi u naš muzej, a puno ljudi još uvek, da kažem, nisu čuli možda za nas i nisu čuli da je kod nas taj legat. Ja bih hteo da pomenem nekoliko stvari još koje mogu da se vide u našem muzeju. Recimo, u njegovom legatu postoje njegova ljubavna pisma. On je bio jako nežan čovek. Čak je razvio poseban jedan jezik sa svojom suprugom, neku vrstu, da kažem, bebećeg, nežnog jezika. Pa tek će vam sad dolaziti u snove, to znate, Viktor. Pa dobro, ali da vam kažem, ta pisma ne može niko živ da pročita. Tako ih je napisao. Tako da možemo samo da kažemo da postoje. A šta je u njima, čak i da hoćemo, ne možemo da odajemo. Međutim, tu je recimo svežanj ključeva na kojima je on napisao Paja. I na tom svežanju se nalazi i ključevi kamiona koji je vožen u kamionđijama. Tu je jako puno njegovih pesama. On je pisao pesme kada god je stigao i uglavnom ih je bacao. Napiše, zgužva, baci, a njegova supruga onda ide za njim to sakuplja i čuva. Ima ih recimo na maramicama, na kutijama od šibica, na raznim tako papirićima, jeste čudnim, neobičnim. Pesme su dosta zanimljive. Kažem, mi smo čak organizovali jedno veče čitanja te poezije. Ali evo, dok to govorite, Viktore, meni ne pada na pamet gde je bolje mesto osim Adligata da zapravo vi čuvate sve te stvari, znajući šta ste sve donosili kod nas u emisiji iz raznih kultura, drugih nacija, iz celoga sveta. Prosto mi je nekako najlogičnije da vi zapravo čuvate i da je kod vas baš legat Pavla Vujisića. Pa jeste, logično. I ne samo njegov. Kod nas su legati mnogih velikana i recimo Miodraga Pavlovića, Petera Urbana, Bogdana Terzića, lingviste poznatog. Tu su legati Nikole Kusovca. Zaista više od 40 legata najznačajnijih naših ljudi. Porodični legati, porodice Leko, porodice Bešević, Žigon i tako dalje. Ali rekli ste da naši sugrađani još uvek možda ne znaju gde doći da vide. Mi smo na vas navikli ovde već godinama i kako dolazite, kako govorimo, da li će kolega Marić od vas uzeti knjige ili ćete vi od njega. I znamo da ste zakupljač svih tih, da kažemo, jedinstvenih, unikatnih stvari. A gde zaista mogu svi doći da to pogledaju? Josipa Slavenskog, 19 na Banjici. Mi smo otvoreni četvrtkom, petkom i subotom od 10 do 16. Naravno, uz najavu, samo kustosi vode, imamo 15 prostorija posebnih. A koliko su ljudi zainteresovani za tu vrstu, ne samo i savremene istorije, nego i svih tih, da kažemo, egzotičnih momenta koje vi skupljate? Zainteresovani smo. Mi smo imali puno puta slučajeve iz sveta da ljudi dolaze samo u Srbiju da bi videli naš muzej. Imali smo porodicu iz Abu Dhabija, iz Holandije, jedna porodica takođe došla u Beograd samo zbog toga. Evo, danas imamo veliku delegaciju iz Kine u 15 časova. Šta njih najviše zanima? Pa da vam kažem, njihove istorije koje ste vi zakupili? Svakoga najviše zanima svoje. Svoje, da. Tako da, mi smo iz celog sveta doneli, ja sam oko 200.000 knjiga iz nekih stotinak zemalja koje sam posetio doneo u Srbiju. Ja nisam prvi zaluđenik u mojoj porodici, ja deveta sam generacija ljudi koji se time bave, 250 godina. Tradicija se nastavlja samo. Tradicija se nastavlja i ide, još se širi, da kažem, na jedan neobičan način. Koliko ste još ljudi kao, da kažem, sličnih interesovanja kao što vi imate upoznali? Da se toliko zalažu, da se toliko trude, da odlaze na najneuobičajenija mesta na celom svetu samo da bi pronašli tu jednu ovako malu knjižicu koju smo imali prilike da vidimo između ostalog iz Japana, ne znam odakle sve. Pa retke su to živoljke, nema nas baš previše po svetu, ali uglavnom i gde god da i postoje takvi ljudi, na kraju to završi u instituciji. Dakle, pretvore se takvi projekti u pravu instituciju, tako da mi smo uzeli jedan drugačiji model. Ja to zovem udruženo zadrugarstvo, jer ja tu više nisam sam, to je još 53 ljudi koji su zajedno sa mnom poklonili svoje zaostavštine. To je već ozbiljna organizacija. Ozbiljna organizacija, imamo 2000 kvadrata prostora, 1000 kvadrata izložbenog prostora.
Smatram da mi je velika mana što još uvijek niste došli da posjetite. Evo, javno već vam. Evo sada ovako javno. Stvarno bi bila sramota sada da to ne ispunim. I jako me zanima i voljela bih baš da pogledam i legat posebno Pavla Vujisića. I onda me pozovite, onda ću ja da vodim emisiju. Ja ću vas da ispitujem šta vam se dopalo. Da ispitujete šta sam vidjeli. Može. Evo, sve smo se dogovorili. Viktore, hvala najlepše. Hvala vam. Dogovor za naredno gostovanje imamo upravo da ste dogovoreno. Hvala najlepše. Hvala vam. Nastavljamo dalje.